Znači, tu vrstu dobre namere ja nekako ne želim da konstatujem na način da oni nama pomažu. Samo da završimo ko ima staklenu kuglu i ko neko gleda. Pokazat će vreme šta se dešava i šta se dešavalo. Ali ja ne mogu da razumem ljude koji veruju tužilaštvu albanskom u Hagu, a ne veruju ni danas tužilaštvu za ratne zločine u Beogradu. Ako može to neko da mi objasni, da treba verovati albanskom tužilaštvu za ratne zločine u Hagu i ne verovati tužilaštvu za ratne zločine u Beogradu, ja ću da prihvatim bilo koju teoriju. Ali tužioci su većinom Amerikanci. Ajte, ostavite ove budalaštine. Da vam odgovorim, kome ste rekli vi budalaštine? Da vam odgovorim. Drecun je običan, Drecun je, da vam kažem, Drecun je obmanjuje srpski narod i danas na prostoru Kosova. Drecun će da kaže onima što su ga vadili iz rova lažovima, da su bleferi. Drecun može onima sa kojima je on ratovao, metka nije opalio, dezinformište javno. Ne može Drecun sa mnom tako da razgovara. Mali je on, ne možemo na tom nivou da razgovaramo. Niste trebali da me zovete. Zovete ljude koji lažu i danas Srbe na prostoru Kosova. Nije vama rečeno ništa. Ko nije? Ne može jedan Miško i metka nije opalio ovde sa mnom da raspravlja na taj način. Ali nije vama rečeno budalaštine uopšte. Kako nije? Kako nije? Posle moje rečenice on izgovara pustite ove budalaštine. To će... Ne. Prvo ne dovodi, nisam ja Drecun da me neko dovodi. Mislim da ste se samo... Ne može Drecun tako. Drecun laže Srbe na prostoru Kosova i Metohije. Nikad više nemojte da me zovete. Zovite ove izdajnike na čelu sa Aleksandrom Vučićem. Ajte, molim vas, spreterali ste sad. Doviđenja, bre. Vi mi dovodite tu mišljaka i lažete. Kako možete da dovodite ovakve ljude? Nažalost, ovo je bio nesporazum u komunikaciji.